Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal. U današnjem videu snimit ću vam potrošene proizvode, no prije nego što krenem snimati, kao što sami primijetite iza mene, odlučila sam poraditi na svom make-up kutku. To sam, vjerujte mi da sam to odgađala dugo godina. Razlog odgađanja je to što planiram jako dugo selitbu, no nikako da se preselim. Razlog selitbe, zašto želim selitbu, je premal stan, jednostavno mi ne stanu više fizički. Nema jednostavno više fizičkog prostora da mi stanu sve stvari. I onda čitavo vrijeme planiram kako ću preseliti i odgađam da napravim taj svoj make-up kutak. Sad sam rekla, makar preselila za mjesec dana, ja ću ga napraviti maksimalno što mogu, znači da uložit ću koliko god triba, napravit ću sve što triba, samo da to na nešto liči, jel? I tako da sam odlučila, evo, pa kad budem selila morat ću to rastaviti, to je to šta, bože moj, šta sad. Nisam još napravila definitivno sve, tek sam sastavila stol i nabasala stvari, još imam u planu kupiti stolicu, neki tepih čupasti koji će biti ispod mene dok se šminkam, nekakve kutice iza za stol i za make-up i za kistove. Planiram kupiti neko ogledalce, ovo ogledalo koje imam to je iz stana, to sam imala prije, a to je ono duguljasto ogledalo, zapravo to nije za ovaj stol uopće i to je to za početak, pa vidit ćemo što će biti dalje, nekakve lampice, nekakve detalje, tako da je to ću s vremenom sve stajati. Kad to sve napravim, ja ću vam tek tad snimiti, sad vam ništa neću snimati. Što se tiče same cijene stola i ostali stvari, to ću vam tek kad budem sve nabavila, kad budem snimala kompletan video, pojedinačno ću vam reći koliko šta košta, ali unaprijed ću vam reći da ti doslovno za 1500 kuna, odnosno ne znam koliko je to eura, napisat ću vam sa strane za vas koji ste u drugim državama, ti za 1500 kuna stvarno možeš napraviti super make-up kutak koji stvarno odlično izgleda i tako da što se tiče cijena, to stvarno nije problem, mislim da svako ko radi može sebi to priuštiti. I ništa, idemo krenuti sad na video. Kao što vidite, znači opet je ova kesa puna. Krenut ćemo, ne mogu nikako kopati po kesi zato što ima previše toga, tako da ću vam ovako pokazivati. Prvi proizvod je od Dava krema i ulje za tuširanje. Poprskala sam se. Ne vidite vi to, ali sam se bome dobro poprskala. Ništa posebno, meni se uopće ne sviđa. Iduća stvar od Palmoliva, imala sam već, ja mislim, u prošlom videu ovaj. Ovo je mliko za tuširanje koje ima super miris, ali definitivno nema miris kokosa. Ne znam zašto piše kokos. Ovo nije kokos, definitivno. Iduća prašnjava stvar je od Afrodite mlijeko za tijelo koje je bilo skroz ok, ali ništa specijalno. Koliko se sićam, miris mentola nije mi nešto baš pretjerano dobar, ali ono ok. Od Oriflame Pure Skin, ovo je toner za lice koji mi prvo nije bio dobar, onda kasnije mi je bio ok, ali definitivno neću ponovo uzimati. Iduća stvar je fiksator od LOV koji je meni više služio za, nekako više mi bija za podlogu, odnosno da se zalipi ili po puder za kožu, nego kao fiksator, iako sam ga totalno potrošila u obe svrhe, znači i za fiksiranje i za primer. Piše da je baza za make-up, da matira i da produljuje trajanje šminke, tako da ono, mislim, nisam ja baš nešto pretjerano zadovoljna. Čudan je neki miris, šta ja znam šta bi rekla, stvarno ne bi ništa, ne znam, jednostavno nije baš nešto bilo okej. Okay. Iduće što valjem, to su dvije stvari za brijanje, iako ja koristim stalno onaj plavi od Balea, ne znam zašto sam odlučila da evo malo nešto drugo probam, ali požalila sam, za ovo nisam, ovo je stvarno okej, okay, ovo je super, ali ovo puno skuplje nego ovaj koji inače koristim. Znači puno skuplje ovaj. Ovaj mi je grozan, znači točno ima miris po muškome što ja nikako ne volim i nikad ga više neću kupiti, znači katastrofalan. A ovo je ovaj kojeg inače koristim. Ali micelarna od Evelina koja mi je bila super, meni je ova micelarna skroz ok. Što se tiče micelarnih, kažu da su štetne, da isušuju kožu, nemam pojma, ali pošto mi je jako koža suha, odlučila sam da ipak skidam šminku s uljima za skidanje šminke, tako da to je moja nova rutina. Iduća stvar je od Evelina 8 u 1, znači ovo je lak, sensitive lak za dugotrajnost, odnosno za intenzivnu njegu noktiju. Pa šta bi vam rekla, mislim ok, meni je ovo skroz. Iduća imam još jedan fiksator, to je od Farmasija koji mi je bio ok, ali pri kraju je počeo imati nekako čudan miris i stvarno ok, onako pomoga bi mi da mi se lipo stopi šminka sa licem, da li je produljiva trajanje make-upa, to stvarno ne bi znala reći. Nisam baš nešto danas previše od pomoći, ali jednostavno iduća stvar je od Nivea pjena za tuširanje. Nije mi oduševila iskreno, nije mi baš nešto sad ono toliko pretjerano dobra, kao što su drugi ljudi pričali.
je Aveo pjena za tuširanje od crvene naranče koja ima predobar miris i baš je bilo super za ono osvježenje prikolita kad je bilo vruće, to sam baš koristila prikolita, sjećam se, baš mi je lipo mirisalo, super je bilo, cijeli WC miriši od ovoga. Iduće što imam za pokazati, to je maskica koja mi se jako svidjela u prvom korištenju, piše da očepljuje pore, ima acai bobice i avokado koji su bogati antioksidancima i vitaminima, njeguje kožu i tako dalje, pogodna za sve tipove kože. E, pogledajte sad ovo. Ja sam kupila novu iz razloga što mi se svidjela, sad vidit ćemo, će biti opet ok, ali evo, ja sam je kupila pa... Iduća stvar koju stvarno puno obožavam, stalno spominjem u Emptysima, zato što stvarno ovo kupujem, kupila sam sad opet za torbicu, ovo su od Balea alkoholne maramice za ruke koje stvarno super dezinficiraju, to uvijek moram imati u torbi, stvarno mi se jako sviđa i stalno ju kupujem. Nivejne vlažne maramice super obožavam. Ovo su tuperi, odnosno blazinice koje su fenomenalne, obavezno probajte u Bipi, odlični. Garnierov dezodorans koji ima aluminij, mislim da ima neke štetne sastojke, ali realno kad gledaš većina njih ima, tako da ne razmišljajući o tome, ne obazirujući se na to, jako dobar, super štiti, odličan. Potrošila sam malo ulje čajevca od doktora Tune, SOS serum, ovo je super za problematičnu kožu lica. Ja često ukapam u tonik 2-3 kapi i svaku večer kad koristim tonik, onda lipo osjetim to ulje čajevca i paše mi nekako. Iduća stvar je za nokte, ova mala kremica od Afrodite koja je dobra, super njegove za noktice i baš mi je bila ok skroz. Iduće što mi imam za pokazati, to nema nikakve veze sa šminkom ni ničim, ali evo, htjela sam ukazati na to da u Konzumu imate za kupiti ovaj instant napitak Bolero koji navodno nema nikakve loše šećere u sebi, ali je jako sladak, znači toliko je sladak da je to neizdrživo. Evo, ovaj mi se nije svidio od kako se zove, šta je ovo, zašto ih blokiram? Znači, ovaj od lubenica mi se nije svidio zato što je presladak, doslovno isti okus kao lubenica, isti. I jučer sam uzela ovaj od limuna koji mi se puno više sviđa, odličan je. Morate jako puno paziti zato što piše da trebaš sadržaj rastopiti u 1,5 litar vode. Ne možete staviti u 1 litar koji ja sam u početku napravila s ovim pa mi je bio presladak pa sam morala pola bacati. Nego u 1,5 litar vode i ne znam, meni je ok. Evo, ovaj mi se jako sviđa, probat ću ostale okuse, ima jako puno drugih okusa, tako da zanima me kakvi su ostali. Iduća stvar je krema od Nivea koju sam napokon potrošila, držala sam je tu, ono, bilo je za par korištenja, ja ju držim, ne želim ju potrošiti, nemam pojma zašto. Izdovoljila sam se valjda nje, ali jako dobra što se tiče njege, tako da skroz mi ok. Refreshing stvarno je, baš osvježava, tako da preporučujem. Kiko puder koji je jako loš, tako da njega bacam. Iduća stvar je od Rimmela puder koji grozno izgleda, sam o tome uopće ovo pokazivat. Vidite kako je, u kakvom je stanju, to je zato što sam doslovno kad sam lijepila trepavice stavila bi lijepilo tu pa bi onda uzela to lijepilo s nečim pa stavljala na trepavice i nisam ga uopće čuvala, nemam pojma. Meni je bio skroz ok, stvarno mi je skroz ok, definitivno kupujem opet i preporučujem vam. Imam još jedan od Rimmela puder koji je 001 transparent, ovaj isto jako dobar, kad idemo uspoređivati jedan i drugi nema neke razlike, a razlika je u cijeni poprilična, tako da kupite ovaj drugi. Vrijeme je da bacim, da se oprostim sa svojim rumenilom Cinderella od Essence-a, već dugo vremena ga imam i mislim da mu je prošao rok i ne želim to više stajati na lice, tako da meni je bio jako dobar i više ga nema za kupiti, ali dobar je skroz. I moram se od još jedne stvari oprostiti, to je I Heart Makeup Gods of Love, znači to je highlighter koji je fenomenalan, svima vama preporučujem, znači jako dobar. Ja ga koristim već dugo vremena i prošao mu je stvarno rok, mislim da je 2 godine kod mene vrijeme da s njim pozdravim i da naručim novi. Iduća stvar je maskica od Afrodite sa... s čim je ovo? Mislim da je ovo sa grožem, nije mi ovo pasalo koliko se sjećam. I maska 4D mi isto nije pasala koliko se sjećam, da mi je pasala sigurno bi se sjetila pa bi vam rekla da je super. Primer od Farmacija koji je bio odličan, znači ovo je silikonski primer koji mi dobro u nekim trenucima mi paše, u nekim ne, ali većinom mi je pasao, tako da. I moram se s još jednom stvari pozdraviti, to je od NYX-a Butter Gloss koji ima fenomenalnu boju, super je, stvarno super izgleda, ali evo prošao mu je rok i nisam potrošila ni približno.
Iduće što imam za pokazati, samo da prokopam tu, možda nađem još koji. Ne mogu prokopati nikako. Dav dezodorans koji mi je bio ok, koliko se sjećam, a ovaj mali dezodorans je fenomenalan, odličan. Znači ovo sam koristila na lito. Ne sjećam se kako je točno, da li je ovo puno štitilo od znojenja, ali mi je baš super miris i nema alkohola. Tu je još ostalo. Predivan je miris, stvarno nešto baš onako odlično i definitivno ću kupiti u većem pakiranju samo kad pronađem. Iduće su Higi vlažne maramice koje su ok. Fa gel za pranje, odnosno tekući sapun za pranje ruku koji je fenomenalan, super miriše, miriši po limunu, po nečemu, baš je jako dobar, njega stvarno volim. Iduća stvar je od Nivea, ovo je tonik za čišćenje lica, meni je bio ovaj tonik super i definitivno kupujem opet. Onako dosta je blag i super je za kožu. Od Alnature kokos koji koristim stalno, znači to kupim inače u Bipi, sad ima novu teglicu. Ovu sam teglicu oprala, kako li pomiriši po kokosu. Ovu sam teglicu oprala i sačuvala, ako mi nešto bude tribalo, bacit ću, stvarno mi ne treba, imam jako puno tih teglica. Šta imamo još? Ovo je shower gel. Gel za tuširanje sa vitaminom B koji je fenomenalan. Miris je odličan i baš me podsjeća na lito zato što sam ga koristila na lito. To je gel za tuširanje sa izuzetno hranjivim orahom i ekstraktom badema. Nemam pojma koliko ovo košta, ne dio ovo ima za kupiti, ali meni ovo bilo super, super, stvarno. Evo, ako nađete, kupite. Eto ljudi moji dragi, to je sve što se tiče današnjeg videa. Nisam nešto previše raspoložena, kao što vidite, premorena sam, preumorna sam i jedva sam se natjerala da snimim, tako da nadam se da nećete zamjeriti. Hvala vam puno što ste pogledali ovaj video i vidite.